Pokaži mi šta znaš, šta umeš. Šta umreš? Ide muđa, crnac. A, ovo si, ne, ovo si ti. Kako sam ja? Pa kod tebe pa, sam možda crnac. Ja. Ne, ja ti si govor. Crnac. Pa čekaj, si uradio uopšte intro? Kakav intro? Lijep pozdrav ekipa, dobrodošli u moj gaming svijet. Nema intro kad je tu se natječemo. A. Da. Ovo se ubači, šta ga je? Ajde. Evo. Evo sam ja sad, to sam ja, kod mene. Pa daj, brate, tu skakanje, folovi. Jebo te, ti igra nema šanse da mi... Igra sa joystickom, jel' tako? Ne, ne, bez. Lažeš, ko pas. Tastatura, brate, majke. Lažeš. Majke mi, tastatura. Lažeš. Tastatura, jebo te, kurat, tastatura. A vjerujem ti, kurat. Tastatura. Tastatura. Tipkovnica. Tipkovnica. Čekaj, kako bi mogao da ti malo otežam? A, ćeš da se baciš se? Ajde, budi pička, baci se. Neću. Lako ću. Gledaj ga. Jako, pička. Čekaj, sad ću ti ne. Daj, brate, nemoj da se glupiraš. Ajmo. Spadni. Spadni. Eć. Polomi si ruke. Zalepi se. Ajmo. Sad ću te mazim po čelom. 43 sekunde. Mazim te po čelom, pa ima još vremena puno, ne treba se brinuti. Ajde ljubi, ajde ljubi, ajde. 500 dinara ljubi kulac. Ajmo se. Spast ćeš na drugu stranu. To! Ne! Koliko igramo, do 3? Što do 3, bre? Pošto je ovo moja partija. A. 100%, imaš 20 sekunde, nema šanse, usrsi se. Nema šanse. Kona! Strto si se, nema 15 sekundi, sad se prebaci. Es! Pičke. Eve ti ga, vika kao si plav, nikakav. Pa, ne, kod sebe sam crn. Ko mene si plav, ajde. Ne znam ni da se, ne znam ni da se baci. Pa ne znam, vrate, nisam igrao ovu igricu kod ti. Ne igra ovako glupe igre, znači. Da. Sad, malo prije me moliš, ajde kao da snimamo da ti se osveti. Ja tebe molim, eto. Ti mene molim. Ja tebe. Ne. Pa, ne da ću da ti se osvijetim, nego ću te razvalit. To je za guzu. Svaki put ideš kozi u guzicu, brate. Svaki put. Dobro, kad ne piješ sad kafu. Imam je sa strane, ali neću da pijem. Ovo me usrelo, brate. E, sad se moraš baciš, ajde. Ajde ako smiješ pičku, ajde. A, šta je? Trta? Nisam lud, valjda da rizikujem. I zašto ti svaki put igraš sa mnom? Zato što ovo je život. Ih, nabit ćeš ga na jaja. Ne, me na jaja! Ne! Na jaja, evo, zabio sam ga na jaja. E, ja sam u nekom pederskom rozom dijelu. Da, brat. Ajde, lagano sad. Ne može da dohvatim, pogledaj ga. Hoću da dohvatim. Tu sam pobedio, brat. Gdje si pobedio? 100%, nema šta. A gdje? Pa pobedio sam te, pogledaj sad. Vidi ga. Čekaj, polako. Pazi da ne pa... V, S, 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 S! Dobre, ima ma. A, pička, stigo. Još ja mogu spas, nisi ti ne boj. Sad sve pritisni, sve. Sve. Vidi ga, a pička si, jebote. To, skoči do vrha, ajde. Sad ću. Kako nećeš? To, spadni. Jebem ti si se. Kako te usralo. Jaj, vrci. Vidi ga crnja, jebote. E, sad jesi crnac. sad si ti, vrate, crnac. Aj, polako. Sad možeš da se bacim. Sigurno. Mogu da se bacim. Misliš? Pa bacim. A, jedva. Al te usralo, vrate. De, neće ovo da se okrene. A! Ne, oču S! Vidi ga po mišku me, vata. Des! Dobar.
Dobre, uspio se. Nekako. D! Idi tamo, jebi se. Stari, ti si ovo igrao. Ti si ovo igrao dan i noć. Jer si znao da ću te pitat za revanš. Kao, a moram da skinem igricu. Da, moram da skineš igricu. Pa bre, slušam te šta pričaš i smešam ću. Ali sve se nije smešno. Da, ali Alan, ja moram da skinem igricu mrskom i nemoj da sereš. Nisi je nikad ni makio sa Steam. 23, 21, 15. Kako si ga nabio? Ne! To! A Bože, kut pala mi zložao mi se, moj si! Moj si, sine, moj si! A jedi bre, govra bre! Jebi se, evo i tebi, a! Ja, vrati, nek sam tebe dobio, boli me. Ne snimamo više, to je to što se tiče ove epizode. Nada se da ste uživali. Vidimo se u novom nekom snimanju sa muđom, ali za sad ostajemo na ovo. Hoćeš još jednu? A, ajde još jednu. Neću, puši kurac, pi. Ajde, start match. Ajde. E, sad snimamo za moj kanal. Start match. E, to se završio. Start match. Uopće nisi u... Čekaj, invite friend. Ne, sad snimamo za moj. Invite. Snimamo za moj. Ne, još... Jednu partiju hoću sam snimat. Pa dve ću za moj. Pa puši, ajde snimamo još jednu. Ajde, ajde. Ne moću, hoću da ti potvrdim da sam bolji od tebe. A šta nam prviš, usralo te? Usralo mi. Ajde, prihvati. Ajde, ušao sam. Mene usralo. Tebe usao. Sad je ovo već ozbiljno postalo. E, nemoj da idem... Gdje je uopće? Evo ga. Nemoj da me naljutiš. Koga da... E, znaš da sam bolji, svestan ti. U čemu? U ovome bre. Ma, gdje si bolji? Sad sam ja kod guzice. Gdje što vas tako odu za rijek? Polako, dok ja dođem sebi, čovječe, nisam igrao igrice 5 dana, a ne da sam igrao ovo ko ti spavaš na ovoj igrici. Daj, brate, šta spavam na toj igrici? Samo 5 sati imam igrao. Koliko? 5 sati. Ma gdje imaš 5 sati? 5 sati imam, malo će krenuti. Ma daj, možeš da lažeš tamo svoje gledalce, ne moš moje. Jo, što si mi lup, brate. Svi znamo dobro da ima 500 sati na ovom i ono, noćima ne spava. Da, brat. Gledaj ovo kako smotan. Najgore od svega, 3 put moja faca izlazi sad. Vidi kako ti maš. Bez jene! Vidi što mi se penis obriče, brate, pogledaj. To je moja makina, jesi lud? Makina? Ajde, vredi se. Jao, vidi ga. Sve ne za red. Ne znam ja da se baca. Ne znaš da bacaš, a? Ne, ja to ne radim. Dobar. Sad će pokušam našem to najbolje. A neću! Ja ide na sigurno. Na sigurno? Ej, sad kad ja krenem da na sigurno. Nemoj. Ti se bacaj, ti si bačen. Tako i tako i. Tebe su našli na cesti. Na cesti me našli? Pa da, ti si bačen. Ja sam bačen. Da. Ajde još jednom ovak smiješ. Ne smijem. E, a zašto stalno igramo sa mnom? Uopće nije fora, čovječe, moj penis leti na sve strane. Ti si na uskama. Tu ostani. A čovječu kurac ostani. Osim da mi oteža, on mi olakša. E, sad će spast. Samo tako. Bravo. To je to. A glupost, brate. Namestio si me ko neka sisa. Ja tebe. Ti mene. Kako? Pa lijepo. Šta ja imam s tobom? Pa ne mogu da stignem na drugu stranu. Gdje odvoji se? Da Bog da se zalijepio na sve četiće. Odjevi. Pusti sad sve. Neću. Pusti me. Ne. Oho. Oho. Oho, odvoji nogu. Idemo na V. Idemo na A, idemo na V. Vidi ga pička jeba. Zašto? A daj brate! Zašto? Otišao sam u kurac! Daj ga!
Šta je, strah? A? Strah? Ajde, baci se. Ajde. Ti si frajer, ti si igrao 100 sati, ajde. Ajde, baci se. Baci se, pičko. Ajde. Ajde, u tom pederskom modelu, ajde. D. SPD, SPD, aj brzo. D. Ideš. Imaš sreće. Iduću već nema ništa od toga. Gledaj ga kako će da spadne i onda da mi plaće ovdje. Ja. E, pravimo, brate, kurac, ovako ide. Jo. Ne, ali već postaje kritično. Šta postaje kritično? Pa ovo. Pa kad si lud, što mi izaziva? Kog? Ti mene! Koga? Mene! Kada? Malo prije. Ma gdje jesi lud? Pa ti, brate, pa počeo da sanjariš. Izazivaš me, bre. Ma taj jesi normalan. Ti si meni ono skroz cool, zašto bi te ja izazivao? Kupira se sereš! E, tu se zalijem. Da bog da se pustio sam. Ajde sad. Gledaj ga pička, vidi ga pička, sad će... Nema šanta, stigneš na drugu stranu. Znači, stigne usta gebe. Neću da riskiram. Neću riskirat. Ajmo. Ajmo, druga pobjeda i to je to. Idemo. A ne, pa ti se već usro, pa ja vidim. A, tako ćeš. A, daleko ćeš stići. Uzeš mi kurac. Evo ga. Šta je, strah ušao u kosti, a? Usro sam se. A, vidim. Sve mi jasno. Glavom. Tako. Polomi ruku, nogu. Rebro, bubreg, penis. Sve, bravo. Stisni slovo D. Lupi ga, ajde. Aj sad pusti ja. Uuuu, posi dole. E, ovo je već kritično. Tu, a ne možeš me zajebat nikako sad. A jedi go. Ja ću da idem sve u krug. Uvatio kozu za dupe, sisa jedna. Pa, treba se ulizat kazati. Pa onda zdrži. Aj, polako. Zafrkana je situacija, skroz. Gdje je vez, zalijepi se. Neće! Nema toga ništa, ali ne. Propao si ko bugarska skupština. Da. Vidit ćemo. 20 sekundi, kraj, ali ne padaš. Slušaj muziku. Sam sebi, brat, odradio. Ne veze. Ti nećeš uopće doći sad do gore. Uopće nećeš stići do gore. Ističe ti vrijeme. Jedi gol. Ističe ti vrijeme, tvoja mater igra za mene. Nema šanse. Ovo pobeđuje, ovo je moja partija. Ako se baciš i preletiš sve ovo. Drugčije ti nema šanse. Sad moraš da se baciš, vrati, ili si gotovo? Moraš da sam. De i ono, preleti. Bravo. Sad isto V. Ajde, preleti. Nemoj da sisa. Ajde, preleti. Možeš ti to. Ajde, baci. Jedi me, gol! Ajde. Diraj me po guzi, to muči, to. Znaš šta volim. Bravo. Sad sisni, de pa. Jaaaj, šta nisam pa. Moj pobjeda za mene. Da. Ovo je taj rad što će uđe u istoriju igrača najboljeg Mountain Friends i Galileo. I Galileo. Šta Galileo imaš, sići? Nemam pojma, ne povezano ti. Pičko, malo palimo. Šta je? Malo palilo! NE DEJO! TAJ RAD! Muća pobedio! Urištio Alenu Zajca! Ne odustajem još. Ma šta ne odustaješ? Gotovo je sve! Sad panika tu masiva. A nemo! Nabio si prst u koziju guzicu. Gotovo je sve. Neću da dira kozu. Pusti kozu, majore. Penis ti se obrće od sreće. Evo glavom ću da... Vidi pozu, brate. Čekaj da prvo naprijed. Pobjeda. Muđa vinc!
1-1. Ajmo novu. Još jedan. Create server, sad ću napisati. Private, create. Pa ono, odlučujuća. Aj. Invite friend. Uf, ja kliknem invite friend, meni Steam kaže pa ti nemaš prijatelja. Aj, jad. Ajde, jesi ušao? Ušao sam. Sturt match, spice, zašto ja prvi igram? Zato što si sisa. Što sa u pedersku modelu. Ajde, ajde, putaš, pritisni ja. Čekaj da dođem sebi, brat, sad sam se ispaničio tamo s onom gluposti. Sam da se otpetljam, brat. Tako, lijepo. Sad ću te otkinu. E. Zašto ide s moje strane? Zato što si stavio one-sided. Oh, shit. Pokušao si, ali ne ide. Pa zašto ideš na tu stranu onda? Pa idem čisto iz zezanja. Jel ti krivo? Nije mi krivo. Ako ti krivo, reci slobodno, ali ja te razumem u potpunosti. Nije mi krivo. Ja znam da je... Ne znam u stvari taj osjećaj, ali znam da je tebi teško u tvojoj koži da budeš toki loser da ne znaš ništa. Jaaaj! Ja znam da je tebi teško. Jaaaj si. Gledaj sad, sam sebi praviš jebenu štetu. Dobro, sam... ajde baš to vidim. Pa sad ćeš... A ima dobar plan. A imaš dobar plan. Imam dobar plan. E sad će te jebeti. Da ga mazi malo. Nemoj ga maze dok je moja faca na to. A stalno sam ja, čovječe, nema tebe nikako. Pa jebi ga, brate. Ja sam stalno kod mene, ja. A, šta je? Šta je? Šta je? Nemoj ti meni šta je. Šta je? Ti iš meni šta je. Aj, Bože. A puko si, brate. Ovu putaš ko ništa. Ne, ovu te dobivam, ovo je revanš. Već sam stavio naslov na video. Odro sam muđu ko kozu. Već vidim kako dobar naslov sam stavio na video. Ajde sad. Ajmo malo freestyle. Ovo jebik. Ajmo freestyle. Ajde, opusti se, to ja trebam, da se opustiš. To je ono što traži. Neće, malo će da boli, brzo će. Nećeš ga ni osjetiš. Otišli smo u stranu. Opa, a, molim? Otišli smo u stranu. Skroz. Otićemo na treći monitor, pa igramo. Nije smiješno, imam samo jedan. Pa zna, zato je smiješno. Ne, imam drugi pored. Onaj mali. Polako. O, ovdje te vata panika. Polako me fata, da. Vidiš što ti tvoja ruka pipa moj penis, pogledaj. Ne, sam sebe pipa. Sam sebe pipa me, jebi. Sad ću. Jako mi je neugodno kad ti igraš. Zašto gledam sebe u nekim čudnim pozama? Sad sam Jean-Claude Van Damme bio. Jesi ti to malo usruo pa svašta nešto klikaš, a? Ne. U Kenja si sam, ali. Treba promijenim pelene, a? A, treba promijenim pelene, nešto se zapetlo, a? Nešto si se zbunio, a? 28, 27, 26. Ladno možeš da zajebeš ovu, kužiš. 23. Ajde, sad, i to je to. Ajde. Ne. Malo falo. Pa da, možeš još ti da zajebeš, stisni s. Na veze. Uuu, evo ga, napokon je crnac stigao. Evo ga, trlja. To si jedini, ti, brate. Jedini trlja, jebote. To si ti. Od svih
izađe crni muđ. Pa jebi ga bro. Ja sam znao da si ti crnac. A malo je zajebano ovo kad ti počne trese ekran skroz. Da. A te vata pani? Ne još, imam ja još vremena tu, šta je te, mislim, dobar. Koga je stvarno? Pa da, ja sam ti... Jo, stari moj, imamo problem! Aaaa, veseli, to je to! Imamo problem, veliki problem imamo. Kome da? Nemoj da sereš! Pobedio sam se! Ne, pa ne mogu prođem kraj... Pa boli me dupe, pobedio! Ali ne, ovo nije pošteno, brat. Ne, ne možeš, ne možeš mi to radit. Opet se. Pa, pa ne mogu, vjerujem! Jesi vidio Nasera? Jesi vidio Nasera? Neću više da igram ovo, nema šansi. A drug će bi ja tebe pobjedio. Uf, jesi tu? Tu sam! Jebi se tamo. E, svjesan da nije fair ovo što se napravi. Fair, ne fair, ja sam pobedio! Pobjedla je igrica me, ti me nisi pobjedio. Ja, ne, broji se, pa nisi ti vrat. Znao sam da mogu. Nisi me ti pobjedio. Ovo je igrica pobjedila. Pobjedio sam, pobjedio sam. Jebi se. Hoćemo pobjedio. Sad završiti ovo. Yes. Ljudi, kao što ste mogli vidjeti, dominirao sam uđu cijelo vrijeme, imao je sreće usraloga. I ono, njegov kanal možete naći u opisu, posjetite, čekirajte, subscribeujte i sve ostalo. I ono, vidimo se uskoro. Ćao.